Novi Kymco X-Town, ovo je model za 2027. godinu. Sponzor kanala je Motor Revolution, koji pokušava da pronađe svoj put ka budućim mušterijama, ka budućim kupcima. Inače, 23 konjske snage i ne koristi isti onaj agregat kao recimo X-Town 300, kao i njegovi prethodnici. Baza ovog agregata, kako je rekao Miloš, je ona baza koja se nalazi na Kymco Exciting 250. Pretpostavljam da je i prenos drugačiji, sigurno se možda za nijansu drugačije vrti, ali lepo izgleda na slikama, izgleda mnogo manje, ne znam kako izgleda na videu, ali ja kad sam ga video uživo, deluje mnogo veće. Prvo ono što zapada pod oko, to je ovaj ogroman prostor, dakle ovo je jedna, onako što bi se reklo, raga, kome mesta nikad nije dovoljno, a bavi se ko zna čim, nosi ko zna šta, ovde jedna veš mašina može da se smesti između kolena. I ono što je drugačije na ovom modelu, a to je da sve više podsjeća na AK. Čak mi deluju da su eventualni retrovizori isti, ali to mi samo tako deluje. Malo redizajnirana maska, ako ga poredimo sa onom prethodnom verzijom, ako se ne varam, CT, je li tako, CT? I napred imamo 13-ice, pozad imamo 13-ice, kapacitet rezervoara je 12,5 litara i fabrika kaže niska potrošnja. Specifično je što je završna obrada jako dobra, jako lepo to sve izgleda i pod ruku i ceo ovaj finiš, opet je lak, ja obožavam kada je skuter izlakiran, daje mi malo više samopouzdanja, a kontrolna tabla podsjeća na Exciting 400, možda je to čak i identično isto. Vetrobran je manuelni, ručni, nema dugmića, nema senzora, nema kuke poluge, dakle ručno odvrnuti, zavrnuti i tako dalje. Ovo je komotno, jako komotno, lepo što se mene tiče. Ja volim komociju, volim da se pružim, ovaj skuter mi to sve daje i dozvoljava. Baš smo pričali o kvalitetima dugmića, jako lepo, jako kvalitetno, dakle ništa manje kvalitetno od dugmića koji se nalaze na AK Premiumu, koji košta malo i više nego duplo, tako da Kymco i dalje vodi računa o tim detaljima. Ovo je naknadno ubačeno da pomogne, jel, nedostatak navigacije, telefon i stvar je rešena. Ajmo da pogledamo još par nekih interesantnih stvari. Dakle, da je ovo i teretni skuter jeste, imamo tu jednu kuku. Što se tiče njegovog gepeka, solidan gepek, fin je. Ovde staje full face kaciga i nešto još dodatnog prostora. Lepo to izgleda, zaista. LED lampica i to je otprilike to. Klik. Amortizeri koji se podešavaju i specifičan blatobran. Uglavnom ovako velike, duboke blatobrane ne viđamo mnogo na tržištu. Ovaj je baš onako fino, maltene kao ona kamionska resa. Fino je to urađeno, pa može samo da znači da dobro da dođe. Ajmo da ga upalimo, damo kontakt. Da, to je to. Maltene Exciting 400, to je ta tabla. Sve ono što ima Exciting 400, maltene na tabli, identično ima i ovaj model. Šta imamo ovde? Da vidimo koliko je kilometara prešao. 3PA 3B ulje, fino. Ovo nam je, kill switch, dobro, malo drugačije, nisam naviko. Kontrola trakcije koja može da se uključi ili da se ugasi. I ajmo da vidimo kako, ipak cakće, Kymco i dalje drži do caktanja. Ogroman migavac, to se meni dopada, možda nije po nekom ukusu, ali ovaj migavac je maltene veličine ovog pozicionog svetla. Dobro. I ovde taman. Super, lepo ovo izgleda. Hvala.
precizni dugmići i ajmo da ga, možemo da ga upalimo malo, da ne zadim, da ne za... A? Aha, dobro, a je? Lepa linija auspuha, to mi se dopada, dakle, fina obloga, iako on opet nije veliki, lepo su to upakovali. Izgleda ozbiljnije nego što jeste. Mekano radi, evo već mogu da čujem da je to prilično mekano. Hvala. To nam ne treba. Boing. Super. Ovo isto je zanimljivo. Dakle, ok, on izleće, ali tu nema dodatnog čepa. To se odmah, maltene, odmah se stavi surlica i može da se koristi. I to je maltene to. Sedište je finog materijala. Ovde se osjeća baš da ovde do klizanja teško može da dođe. I ono što mi upada u oko, opet kao kod onog starijeg X-Towna. Zašto je sedelni deo malo kraći od onog suvozačevog? To je možda pitanje na koje ja nikad neću dobiti odgovor, ali opet ovaj prostor ovde daje na komociji. Dakle, nije skraćeno. Što se tiče nogostupa, dobro. Možda kad bi bili malo veći, a možda i ja fantaziram, ali u svakom slučaju da će da odrade posao po gradu. Hoće i mislim da će biti u velikoj konkurenciji sa Simovim Joyrideom. To mi nekako ovako prvo pada na pamet jer je koncept svega toga donekle identičan. Kimco pravi pomak u ovoj klasi, a kako je najavljeno iz fabrike, bit će još ovakvih pomaka i radujemo se nekim novim modelima kao što je i Xterra koja bi trebala da stigne u naredno 2 meseca. Dame i gospodo, Kimco X-Town sa oznakom ST 250. Šta mislite o ovom modelu? Moto oglasi i grupne vožnje su na samoskuteri.com.